Mi kao i svake godine i prethodnih godina i ove godine imamo učešće u samoj organizaciji time što izlazimo iz letnjeg ateljeja ili iz galerije i pokazujemo, da kažem, vranjskoj publici sve ono što smo slikali i radili u ovih, da kažem, 15 dana koje su za nama. Moram reći da i ove godine smo izazvali, da kažem, dosta oduševljenja kod dece. To će se vidjeti na samoj izložbi i njihova kreativnost i radovi. Priključili su se neki novi, da kažem, umetnici koji stvaraju u ateljeu. Mi kao ustanova i ja kao neko ko vodi sam letnji atelje, jako sam zadovoljna i ono što sam rekla na početku samog letnjeg ateljeja, da očekujem da barem za jedan stepenik budemo veći, što se dogodilo. Ima dosta vranjskih motiva i taj neki duh Vranja, što je jako lepo i jednostavno što mi kao umetnici volimo često da slikamo i prikazujemo na našim slikama, ali ima tu dosta radova koji su istraživačkog duha, gde umetnik istražuje da li su to predeli, da li je to određeni portret, ali u svakom slučaju ima puno raznovrsnosti, tako da za publiku biće za svakog po nešto, što bi se reklo. Mi izazivamo dosta, da kažem, pažnje zato što imamo slike koje nosimo sa nama, tako da pozivamo ljude da u toku dana dođu do samog ateljeja, da vide kako to zapravo, ako su propustili priliku i nisu bili do sada, da vide kako to izgleda u samom prostoru, pa se nekad i oni sami oprobaju ili nacrtaju barem jedan crtež, jedan mini rad, koji mi uvrstimo kasnije u izložbu, i tako da obično ti ljudi dođu naredne godine i budu sami učesnici letnjeg ateljeja. Ove godine po prvi put nisam pravila spisak da brojim ljude, neću moći da vam kažem tačan broj, zato što su se neki umetnici zbog nemogućnosti da budu u prostoru javili i imaju pravo učešća, slikaju, nešto su malo bili u prostoru, ali su nastavili slikanje ili na moru ili na nekoj drugoj lokaciji, ali svakako su učesnici, tako da na samoj izložbi ćemo znati ono definitivnu cifru i broj radova i broj učesnika. Slađana Nedeljković, likovna umetnica iz Vranja. Recite nam po čemu je prepoznatljivo vaše stvaralaštvo na ovogodišnjem letnjem ateljevu? Da kažem da nakon toliko dugo godina stvaranja zaista imam veliki broj motiva i sve one tehnike i sve ono što sam prošla, ne mogu reći da je to samo jedna tema ili jedna tehnika, ali na letnjem ateljevu već dugi niz godina uglavnom se trudim ja i ostali da radimo vranjske motive, jer to je nešto što će ostati svakako i za nas, a možda nakon mnogo građevina koje više nisu vidljive i neće ostati kao spomenik kulture i duh našeg grada. Vi ste već duži period na letnjem ateljevu, kakve utiske nosite sa stvaranja u avgustu? Duži period je od početka, od kada je krenuo da radi letnje atelje pri Narodnom univerzitetu. I da li smo u galeriji, da li smo u gradskom parku ili sada po ovako lepom danu na šetalištu, sasvim je drugačije predstaviti se ljudima na neposredan način i to je nešto što čini draž stvaralaštva, čini mi se, moglo bi da bude možda i u toku godine. U svakom slučaju smatram da su Dani Vranja oplemenjeni na neki način našim radovima i da naši sugrađani u toku ovih dana, dok traju, mogu videti puno toga, ne samo od likovnih stvaralaca, nego i od drugih autora koji se sada predstavljaju ovde na šetalištu. Spomenuli ste i druge autore, kakva je atmosfera vladala u samom letnjem ateljevu tokom stvaranja, kakve su vam ove godine bile kolege, ili bilo mlađih, ili bilo novih učesnika? Atmosfera je uvek odlična, to moram da kažem. Uvek je lepo podržati nečiji rad, prokomentarisati, kao što i ja želim da čujem onako u premišljenju pre nego što bude gotova neka slika, da li tu treba pipnuti još nešto malo ili ostaviti tako kako je. Znači, to je prosto nemoguće opisati rečima, ali je svakako zadovoljstvo
ponoviti to iznova i iznova svake godine. Zato smo i tu. Pa ja već 14 godina slikam samo cveće, pejzaže, prirodu, jer to mi je ljubav još iz radnog odnosa, jer sam bila saradnik za ekologiju. Tako da 20 godina ja se bavim samo prirodom. I ovo mi je treća godina kako izlažem, uglavnom cveće. Ove godine sad sam iznela cveće, inače kući imam i pejzaže i pripremam drugu samostalnu izložbu na jesen. Tako da volim da slikam izuzetno samo cveće, jer to je najlepši ukras prirode. Cveće, najlepši ukras prirode. Vranjanci su vredni ljudi, stvaraju, kreativci su, stvaraoci, tako da sviđa mi se. Grad Vranje ove godine je organizovao po tradiciji Dani Vranja, gde kao i svi drugi gradovi koji imaju slične ili ovakve manifestacije širom Srbije, obavezno sadržajni deo čine izložba, sajmovi, mini saloni knjiga i tako dalje. Skromno našim uslovima. Podržali smo ovu manifestaciju sa dva štanda gde ćemo imati preko 1.500 naslova. To je jedna velika, impozantna brojka u kojoj bi svako mogao sebe ili za nekoga koga naumi da nečim ga obraduje. Knjige su na nekoj vid posebnoj akciji i rasprodaji. Znači, bit će dosta knjige, na primjer, vi ćete imati knjigu jednog romana Nora Roberts i nekog drugog koji ćete kupiti samo za 200 dinara. A to je možda trećina pakla cigareta i tako dalje ili nešto drugo. Naravno, razmišljali smo u ponudi, krenuli smo od najmlađe, znači od onih još koji treba da dođu na svet, preškolci. Onda smo krenuli sa osnovno i srednje obrazovanje. Naravno, tu su naše ponude vezano za odabir udžbenika koji je već odrađen po osnovnim školama, konkretno za izdavačku kuću za koju zastupam. Tu su lektirice i mnogo toga što pozivam. Jednostavno dođite, uživajte sa knjigama. Biće vam omogućeno ako želite da mi pravite društvo, da pročitate neku knjigu, ako čitate prem kako Toni Buzan kaže, za toliko i toliko sekundi se pročita stranicu. Ako neko može da pročita jednu knjigu, bit će mu omogućeno uz kafu da tu knjigu i pročita. Recite nam iz vašeg dugogodišnjeg iskustva u poslednje vreme šta se najviše traži na štandovima, šta naši građani najviše čitaju? Lepo je vidjeti da se svi nadamo u nečemu, znači toj budućnosti. To su deca. Znači, ona koja treba da dođu na svet ili ona koja su došla za njihovu edukaciju, da se mane telefona, jer ipak ta knjiga Hiljadu zašto, ja sam sa tom knjigom moju decu vaspitao, završili su fakultete i ponosan sam što mnogo toga iz te knjige kao roditelj sam mogao da izvučem, a naravno imamo u ponudi i druge vidove za edukaciju. Ono što se traži u takvom vreme neko živimo, psihologija je izuzetno prisutna, ima i na mom štandu, znači od najpoznatijih autora, ne onih koji resave pišu i tako dalje, kao što je Tajna Sikret, onda kao što je Robin Sharma sa Kaluđe ili Put kojim se ređe ide od Scott Peck i tako dalje. To su nekako knjige Moć posvesti od Murphya, gde Murphy u jednoj rečenici kaže, 72. Bešavajda strana, kaže izađi mali iz velikog ja. Izuzetno jaka psihološka knjiga koja govori svakoga nas u nekoj deo minute, sekunde, nešto zatekne, ali moramo da razmišljamo pozitivno, naravno uz
a dobrobit i okruženja i naravno takvih video edukacije. Rekli ste da se traži popularna psihologija, kakva je situacija sa klasičnim romanima, da li se oni traže, da li se oni čitaju? Da, evo jutros prvi kupac koji mi je došao traže od Jesenjina. Znači, tu je Nušića su tražili, naravno Dostojevski je uvek tražen, naš Ivo Andrić i tako dalje, ali potrudimo se, znači da naravno sve ne možemo da imamo, ali naši kontakti sa čitaocima ostaju, tako da ovdje što se tiče ovog lokala ne mora da idu ljudi po Beograd, osim velikog sajma, znači Beogradskog, Niškog ili nekog drugog, a sve što tamo požele mogu da imaju i u našem gradu. Često se u zadnje vreme kaže da mladi samo gledaju telefone, da samo gledaju tablete, da ne čitaju. Kako je vaše iskustvo? Se mladi interesuju za knjigu? Pa nisu samo mladi, mi stariji to radimo. I ja dobijem puno puta kritike kada isto se tog telefona pridržavam, da li je, nije to rekla kazala, nego nekako ta zavis naravno treba da je iskorijenimo, međutim teško je, živimo u neka dobra vremena. Skoro sam gledao u jednom videu gdje na svadbi prolazi konobar i sakuplja sve telefone i ostavlja u torbi. Međutim, telefoni jesu potreba, ali otišli su mnogo daleko, nažalost se koriste i u druge svrhe, uznemiravanja, razno raznih, da ne kažem, pogotovo kod dece, sa nekom drugom vrstom skrenjivanja i svega toga ostalog. S obzirom na to da školska godina uskoro počinje, kakva je ponuda kada su u pitanju lektire? Lektire su jedna čarobna, da ne kažem, stvar, zato što dato je mogućnost učiteljima, nastavnicima, pored onih prethodnih kompleta koji su postojali, gde ste vi mogli u jednom kompletu da imate sve ono što se traži za lektire. Međutim, sada je dato da nastavnik, učitelj bira još jednu i drugu knjigu i naravno tu ima i nekih zloupotreba, gde se dođe do nekog izdavača, neka skuplja knjiga pa više košta nego taj komplet. Što se tiče ponuda za lektira, imamo u izvanrednoj ponudi, na primjer za prvi razred Vulkan je u pitanju, u jednoj knjižici 5 lektira su stavljeni u jednoj knjižici. Prikladno tom detetu, tom prvom razredu i sve to ostalo. Izdavači modifikuju, štampa se sve i svašta, ali tu nismo mi moćni. Što se tiče lektira, preporučio bi da se roditelji drže ipak uputstva škole, nastavnika, učitelja, da ne bi lutali po nekim ranijim kompletima itd. Lektire postoje nekako od kad je sveta i veka, to smo svi čitali u školi. Da li vi preporučujete čitanje lektira? Da li pozivate sve naše školarce da za letnji raspust pročitaju sve lektire? Pa letnji raspust je tu već na izmaku, za koji dan će početi i nova školska godina. Naravno da dete treba da ima tokom raspusta, pored da posjeti dedu, babu ili negdje da ode na odmor, da ipak da se veže za tu knjigu, da malo nešto pročita, a tu su opet roditelji oni koji će s tom detetom raditi. Naravno, nastavnici, učitelji, oni produžavaju i nastavljaju, ali ne možemo sve da prepustimo obrazovanju, sve potiče od porodice, od roditelja koji mora da rade sa tom detetom, a ne samo da mu daju telefon i da bi bili oni mirni, da bi oni u taj telefon nešto radili i tako dalje. Na vašem štandu ima i bojanki, ima i slikovnica, kakva je potražnja kod te literature za naše najmlađe? Malo pre sam napomenuo da smo krenuli od dece koja treba da dođu na svet. To je jedna divna knjiga Vi i vaše dete, gde se prati od onog početka deteta pa sve do nekih tih 5-6 mjeseci, gde čak ima unutar i spomenar i sve to ostalo. Znači, razmišljali smo o svemu tome, slikovnice da, razmišljali smo i takva nam je ponuda, jer sva deca
da, počevši od tog uzrasta, ne mogu i ne znaju ni da drže tu knjigu. Naravno, roditelji nešto treba da čitaju. Naravno, da postoje edukativne knjige zvukom, znači zvučne za određeni period. Postoje knjižice koje su sa tvrdim koricama. Međutim, i sa tvrdim tim koricama mora da vode računa Kina sve štampa sada i to je veliki problem sada da ne dođe do nekih povreda upravo zbog oštrine ovih ivica i tako dalje, jer izdavača imate koliko god hoćete i tako dalje. Da li imate neku preporuku šta čitati u narednom periodu, šta iz vašeg iskustva je najbolje ili možda najtraženije? A bilo bi nekorektno za tih 1500 naslova koja imam na štandu, a stvar je odluke, pa makar i dobra reč sa bilo kojim, znači poznanikom, nepoznanim i mnogim tim koji su za ovih još malo, evo 20 godina se bavim ovim što se bavim. Nažalost, knjižaru sam zatvorio iz nekih razloga gde nisam mogao da opstanem, ali evo prilike, koji god želi da popričamo o tim knjigama, lako ćemo doći ako dođe do neke preporke. Neka ostane to ipak konkretno sa čitaocem. Recite mi, do kada ćete biti ovde na šetalištu, do kada svi naši gledalci mogu da dođu, da vas posete, možda da nešto kupe, ali možda i samo da se posavetuju? Naravno, u programu manifestacije, kao što ste rekli, danas sa otvaranjem salona knjige, mi moramo da pratimo manifestaciju, uputstva manifestacije koja je odobrena, znači, gradu Vranja, i mi ćemo biti ovde sve do zadnjeg, one minute zatvaranja manifestacije, to je 31. čini augusta do 24. tako da vrata su otvorena svakog jutra, u stvari platna su otvorena svakog jutra od 8 sati pa na večer do kasne sati do 24. Nadamo se da ovaj put, jer kad god izađemo mi sa knjigama, kiša nam dođe. Kiša je preko potrebna, ali ja, eto, zamolio bih da nas ovaj put zaobiđe i zbog svih vas neka pada tamo iza nedelje i kako bude. Da vidim. Možete da nađete varijače. Moje ime je Bogdan Stojilković i imam 12 godina. Reci mi, šta si ti izradio za ovogodišnji sajam Etno Bazar? Za ovogodišnji sajam ja sam izradio puno toga. Izradio sam ove prelepe priveske od raznih materijala. Na njih ima svakakva imena i tu imaju anđele i tu srce, u obliku srca. Reci mi, koliko od vremena ti treba za jedan privezak? Za jedan privezak mi treba oko 5 ili 10 minuta, zavisi koliko ih pravim. Ja ih ubacim u program, a roditelji uraduju ostalo. Reci mi, šta se još može naći na vašem štandu? Šta su tvoji roditelji pripremili? Na našem štandu se može naći još i daske, varjače, može se naći magneti za frižider, satovi i tako dalje. Kakva je potražnja, da li svraćaju kupci? Pa, zavisi koliko je sati. Nekad se ljudi šetaju u kasnim satima, nekad i ujutro. Gorana Lazarević iz Vranja, radim u Domu zdravlja, a izlažem na Danima Vranja već pa sigurno 10 godina. Recite nam, šta ste sve pripremili za ovogodišnju manifestaciju i za vaš štand? Moj štand uvek ima u centralnom delu je Beli most, Koštana, Opanak, Kanače naše. To je, znači, centralno ono što svake godine izlažem. A sa strane je moj dekupaž, ručni rad, restauracija, slike i torbe, i letnje torbe. Recite nam, koliko ste već godina na ovoj letnjoj manifestaciji i kakve utiske nosite sa prethodnih? Znate kako, prethodna je bila u parku, tako da, a ranije godina je bila ovde u centru, ali u donjem delu. Ja mislim da su dani Vranja dani kada se mi iz Vranja okupljamo, viđamo, pričamo, da sam štand i te rukotvorine koje mi radimo nisu najbitnije. Bitnije je vratiti onu sreću kad sretneš nekog poznatog, popričaš, zastane i tako.
Recite nam koliko ste dugo pripremali sve ovo što je na vašem štandu? Pa to se zavisi od kreativnosti. Nešto je možda pre 3 meseca, nešto pre 10 dana i tako, ali uglavnom posle dana Vranja odmor i onda krene za novu godinu nešto pripremam, pa posle toga za dane Vranja. To je jedini dani gde ja izlažem svoju robu, ono što radim. Recite nam kakva je potražnja, da li su naši građani zainteresovani za vaše radove? Pa od ujutru, sad je i vruće, nema baš mnogo ljudi, čekamo popodne, mi smo ovde do subote, tako dođite u subotu pa ću vam reći kako je prošlo.